Da, pričamo o ruskim traktorima, da, pričamo o održavanju, o kvačilu, o spremanju za zimu, o mnogim drugim stvarima. Idemo u Vršac. Sada, dok su jesenji radovi uveliko u toku, dok sore po Srbiji i okruženju, mi smo za naše ratare i stočare, zahvaljujući našem sjajnom majstoru za Belarus traktore, vas iz Pavliša kod Vršca spremili potpuno iznenađenje. Ali potpuno, jer ono što nam je ovaj čovek, majstor koji decenijama radi ruse, kako se popularno zovu proizvodi MTZ-a, rekao, će definitivno razbiti neke predrasude o traktorima. Šta narod, poljoprivrednici, veruju? Prvo, veruju da su novi Rusi loši od starih, da svakom Rusu mora da curi ulje na sve strane, da svaki Rus mora da krči kada mu menjate brzine i da im lako stradaju kvačila jer su navodno neusklađena snaga motora i menjača, odnosno menjač kao menjač i na kraju da svaki Rus koji ima trapezoidni prednji most mora da jede prednje gume sa neke strane i uz to navodno svaki Rus mora da troši ulje u motoru. Dakle, na osnovu iskustva ovaj čovek, Bobić Vasilije, majstor koji ne radi ni u MTZ-u, ni za njihove distributere ovde u Srbiji, kaže jasno i glasno, sve su to gluposti. Rusi ne troše motorno ulje, kvačila i motori su im savršeno sređeni, usklađeni, gume im se ne jedu i menjači ne moraju da cure. Problem nije u traktoru, problem je što ljudi ne znaju da ga pravilno koriste. Pa dakle, prva greška i zabluda, kvačilo i menjanje brzina. Polovina ljudi uopšte nije svesna da Rus ima dva reduktora, dakle ima i međubrzine i nisu te međubrzine slučajno ugrađene. Najveći problem s ovim traktorom je što u stvari je on napravljen tako da bude teška životinja, možete da ga opteretite, možete da ga maltretirate, akate što bi rekao narod, a on će i dalje da radi i da ide. Ali to što može ne znači da tako treba. Vi možete da orete i trećom brzinom, ali kada naiđete na prepreku morate da uključite reduktor, ručicu pored volana i da smanjite za makar pola brzine. Veoma je važno korišćenje među brzina. Ako to ne uradite, razbijate traktor. Drugo, menjač ne sme da krči kod Rusa, kao ni kod jednog traktora. Ne stoji priča, kod Rusa uvek mora da malo krči. Ne morate da sačekate mnogo, ali par sekundi da, kada pritisnete kvačilo, da se smiri mašina, da proradi kočnica, da se usaglase obrtaj motora, zamajca, menjača, točkova i svega ostalog i tek onda, dakle, menjate. A plus, kvačilo mora da bude tako podešeno da mora da se menja glatko kao na kolima. Ovo je traktor koji ima 5000 radnih sati, a nikada mu nije menjeno ništa na menjaču. Pa treba da se vodi računa da se uskladi broj obrtaja motora, broj obrtaja menjača, da i kvačilo da je kako treba naštelovano, ne sme da krči. To što je priča da Rus mora da krči, ne sme da krči, mora da bude sve naštelovano kako treba i nema problema. Dobro, a čekajte, zašto zapravo on krči kad menja brzine, recimo? Prvo od kvačila. Kvačilo nije naštelovano kako treba. I tu je problem. Majstori ne znaju da naštruju kvačilo. I odatle počinje. Dobro. I nema alata, nema ni alata adekvatnog ako otvori traktor, nema adekvatnog alata da bi namestio to, da bi odmerio to kako treba i tu je problem veliki. Jer sad ja nekome da kažem treba 40 ili 45 mm pipci da budu udaljeni od korpe kvačila, koliko treba, to je već koliko šipka spolja da bude. To ne možeš da naučiš nekog majstora za sat vremena ili da je radio nešto drugo, pa znam to. I kao posljedica toga, tog krčenja kad menja brzine, šta uglavnom nastaje ako kvačilo nije dobro naštelovano? Po oštećuju se zupčanici, skida se cementacija i dolazi do lomova, do habanja. Čim uskine cementaciju sa zupčanika, gotovo je, nema tu više da očekuje zupčanika da će taj da traje. I onda dolazi neki put i do kidanja čitavih zuba, iz korena zuba na zupčaniku i to je problem. Onda se čuje lupnjava, brujanje, sve i svašta se dešava, ne znaš šta, gdje to pače upadne, možda upadne po drugi zupčanik pa da ti izazove opet još veći kvar na menjaču i lomljenje osovina, svega ima, svaki slučaj za sebe ne može da... Ali ljudi ne znaju, to je u stvari problem, najviše. Ne znaju, neznanje. Pa najopasnije je kad, recimo, kreće s nekim jačim teretima i krene ga odmah iz brzog hoda, neće da iziđe, da izvede situaciju, mora da misli kako će da vozi, da krene prvo sa sporim brzinama, da ga izvuče na tvrdo tlo iz njiva kad izlaze, a ne da ga tera odmah u brze. Nije preporučljivo, ali to ljudi, 90% ljudi rade. I onda mu dođe do preopterećenja motora,
preopterećenja kvačila, izgori mu lamela, pošto motor taj to podnese. Ali onda izgori lamela kvačila i onda je kvačilo gotovo. To kvačilo uništi za 3 minuta, 4, ne treba mu više. I onda traktor, kažu traktor ne valja, ne valja rukovod, zato što ne zna. Jer on nije svejedno da li krenuo trećom sporohodnom ili šestom brzohodnom. A kreću svi, obično prikolicu povuče, daj nešto, daj šestu, šta žuri se, hitno je. To je uglavnom problem veliki kod naših ljudi. Dakle, traktor mora da ima dovoljni broj obrtaja da biste mogli da budete u nekoj brzini i uvek kada osetite da se mašina muči, da dimi, redukujte. Nije slučajno ostavljena ručica pored volana za redukciju. Druga stvar, praznovjerica, je da menjač rusa mora da pušta ulje. Glupost, ne da ne mora, nego i ne sme. Šta više, ima nekih poljoprivrednika koji veruju da je rus bolji kada mu curi ulje u menjaču, odnosno zaptivka između menjača i motora. Problem je što fabrika koristi specijalni zaptivač, veoma tvrd, koji nemaju drugi proizvođači i to kada se radi na ovim traktorima, bilo šta na menjaču, ako ste ga već razlupali nestručnom upotrebom od malo pre, mora da se zaptivanje srede i drugim sredstvima u odnosu na zapadne ili domaće traktore. Nije tačno, to ne mora da curi. Ne mora da curi. I ne sme da curi. Ne sme da curi koji svi drugi traktori, samo što je kad ga otvoriš prvi put, ti njih zaptivači, ti original fabrički, teško će se čiste, ljudi uzmu silikona, zalepe ga i zdravo đaci. Nema da očisti do metala, da ostruže sve do zadnje trunke. Da. Kad očistiš sve to, staviš nov zaptivač, stegneš sve kako treba. A kako stvari dolaze od tog curenja iz menjača? Pa zato što ga ne očisti se kako treba. Kad ga urade, dolazi zato što ga onaj stresko skače, razlabave se zavrtnjevi i onda dolazi do curenja menjača. To je sve uzrok od rukovodca. Taj traktor ako sva četiri točka uvijek mu skače, možete očekivati da on bude sastavljen kako treba. Mora da dolazi do popuštanja zavrtnjeva i toga. Nije on jedini. Mislim, ima slučajeva kad dođe puklo mu zvono, ali to nije jedini traktor. Ima i drugi koji pucaju zvona. Isto zbog isto tako nestručnog rukovanja, nego zbog tog curenja što se pojavlja se zbog toga. Skače traktor, dolazi do odvijanja, čak i pucaju cevi od ulja u motoru, ostaju bez pritiska ulja, isto zbog toga. On ga ubaci u neku brzinu, rus skače, to su vibracije, aksijalna pomeranja na radilicama, radilica sa zupčanika skida pumpu, kako? Dolazi do pucanja, mora negdje da puca. Ali to rukovodci i ti koji voze uopšte ne obraćaju pažnju, još pogotovo ako neko plaća nekog radnika da vozi toga rusa, onda ga baš briga, šta mu Bog da. Sve zaptivke normalno i mora da ga čistiš, da ga očistiš, da to bude čisto, nema da, tu. Da, uskažete da je kvačno. Još jedno, kod novog tipa rusa, između menjača i kućišta diferencijala, uopšte nema nikakva zaptivka, to je toliko fina obrada, pošto ti je tu konusni tanjirasti se zube, tu mora da bude idealno. Idealna mera, tako da tu ne, ali mora da bude stegnuto sve, tačno se zna kako se steže, to ne mora da stegneš, sad sam stegao, danas sam stegao i za sat vremena ide napolje, to mora da stegneš iz 2-3 puta da bi to, ima tu još, mora da bude sve čisto, benzin, oprani šrafovi, odmašćeno sve, ne možeš ti da prljavo sklopiš i da to bude stegnuto, od toga nema ništa, normalno da će procuri, tako da kogoda radi to. Ima koji ljudi stavljaju zaptivač tamo, misle da treba da dođe, ali fabrički tamo ne dolazi zaptivač koliko je to fina obrada. Tako da je to jedna priča da Rus mora da curi, to da, nije tačno. To važi za novije Ruse, to što ste za rekli. Za novije Ruse, ove 120-130 konja, oni imaju zadnji deo između menjača i diferencijala, nema zaptivača. Ne postoji zaptivač. Naredna stvar, jedenje guma. Postoji verovanje da ovaj model najpopularniji u Srbiji, 82-ka, koji ima trapezoidni prednji most, jede gume, da je težak na volanu i da tako mora da bude. I opet nije do modela, nego do rukovodca. Ljudi mu ugrađuju jači servo, a sve besmisleno, bespotrebno. Proračunali su inženjeri šta i kako mora da bude i koliko jako. Sigurno nećete vi sami da ispravite 10 inženjera koji su o tome razmišljali. Uz to, ima čak neki koji buše rupe u metalu kod prednje vuče da kao podmazuje prenos snage na prednju vuču, a potpuno besmisleno, evo, čućete i zašto. Ljudi greše zato što im zapeče taj deo hilzne koji živi. Unutra ima opruga kao vrsta amortizera, da ne bi bilo do udara, da ne bi dolazilo do loma vertikalnih osovina, a i kad im to ne radi, puca im i te vertikalne osovine.
To treba da se skinu se 4 zavrtnja točak skine i to se skine dole, očisti od šmirgla. Čak ima na nekim slučajima sam i skidao toko strugara, skinem za 1/10 i više se nikad ne desi za ribavanje. Ima i ta varijanta. Ali menjaju i pumpe za volan, pošto ne mogu da ga motaju, stavljaju povećanu pumpu sa 16 litara umjesto ove male koja je zadovoljava funkciju njegovu. Da, toga. Dobro. Pumpa za volan, znači da. To rade? I to crkava zbog prednjeg trapa, gume, štelovanje kod mašina koje imaju prednju vuču. Majstori greše od kad ima prednju vuču mora da mu prednji deo bude širi od zadnjeg. A kod koji nemaju prednju vuču, tome uži prednji deo od zadnjeg točka. Ali to ljudi ne mogu da shvate. I onda ima opet problema, te šamaraju točkovi, te nije upravljiv traktor, ne samo kod Rusa, kod svih je to. Greše zato što jede gume, zato što zator točka mu se menja, čim mu ne živi ta hilzna unutra u toj opruzi, taj amortizer ne radi kako treba, on odmah promeni ugao gaženja. I čim promeni taj ugao gaženja, onda se jedu točkovi sa spoljne strane i za kratko vrijeme ih pojede, nema tu godinu dana, neka ga vozi i poješće ga. Ali ima priča majstora da to nema veze, to je mala. Malo je 5 stepeni ili 6 stepeni, šta je to? To nije ništa. To kad pričaš ovako nije ništa, ali kad uzmeš na obim točka koliko je 5 stepeni ili 3 stepena, nek ti ne leži kako treba. Tako da, evo dokaza, ovaj traktor nema izjedene gume, a imamo traktora naćemo koji ima izjedene gume. Niti je menjao pumpu volana, niti bilo šta, ali sve funkcioniše, sve je u besprekornom redu. Tako da. Da li tačno ste čak nilazili na slučajeve da potpuno majstori, neki nazovi majstori, buše neke rupe da bi radili mazanje tih prednjeg prednosnog... Potpuno bez veze izbuši rupu negdje, jel? Bez veze izbuši rupu na čivi koja drži unutrašnju hilznu da ne iskoči napolje. To je jedina veza između kućišta, trube, reduktora i hilzne. I on kao pametan izbuši tu rupu izbuši tu rupu i mazalicu maže, dekalamit, mazalica, pumpe, mast, UK2, UM2-ova što ide, s tim mažu, tovat mast. Bez veze, ne može ni da uđe nigdje jer ona se ta čivija samo drži do jednog mjesta. Zadnji deo je zatvoren hilzne. On samo jedan deo je drži da ne ispadne jer to je napresovano. Ne zaboravite, a vrlo često kod nas poljoprivrednici zaboravljaju da prednja vuča smije da se koristi u brzinama do 10 km na čas. Ako idete brže od toga, obavezno isključite. U narednoj emisiji idemo na priču o motoru koji ne bi smio da troši ulje i ne troši ulje ako znate šta radite, gorivu i drugim stvarima. Savjet je od majstora kako da pravilno koristite traktor i kako da vam duže traje. Eto, dragi gledaoci,